Studentkinje Fakulteta informacionih tehnologija Beogradskog univerziteta Metropolitan osvojile su prvu nagradu na prestižnom takmičenju Microsofta kreiranjem aplikacije za mobilni telefon koja promoviše zdrav život. Sa dobitnicama nagrade je Biljana Jovičić. Biljana, reci nam nešto više o ovoj aplikaciji. Vlado, do prvog mesta tim iz Srbije odvela aplikacija Playground. To je aplikacija namenjena profesorima fizičkog vaspitanja, njihovim učenicima, a koja predviđa nekih 6 igara. Ali nešto više o tome da čujemo od pobednice takmičenja. Dakle, na koji način ste vi pobedili, šta je bio recept uspeha i kako zapravo ova aplikacija promoviše zdrav život? Sudijama je najvažnija bila originalnost aplikacije, tako da pretpostavljamo da je originalnost naše ideje i presudila. I tome smo i posvetili najviše vremena i pažnje. Što se tiče same aplikacije, napravljena je da bude zanimljiva deci i da poveže u stvari ono što trenutno deca i gledaju. Znači oni pokušavaju se uključiti u informacijone tehnologije i sve više koriste mobilne telefone, tako da je bilo bitno im se približiti na taj način i približiti im sport i zdravlje. A sama aplikacija omogućava edukatorima da naprave izazov za decu i takmičenje i svaki tim može da vidi svoj napredak na mapi. A koliko je ovaj uspeh značajan, čućemo od mentorke ovog tima. Na koji način studentkinjama iz Beograda ovo takmičenje zapravo može da koristi u njihovoj budućoj karijeri? Pa samo takmičenje na svetskom nivou, tako da je projekat naših devojaka u stvari bio u konkurenciji sa timovima iz celokupnog sveta i to samo po sebi govori o svemu tome. One su perspektivne i nadamo se da je ovaj uspeh prvi zlatni stepenik u njihovim karijerima, a sa obzirom da su informacione tehnologije sve zastupljenije u Srbiji i traženi su stručnjaci u svetu i u Srbiji, nadamo se da će njihov uspeh postaći nove devojke i mladići da krenu tim stopama i naravno nadamo se da će se njihova aplikacija zaživeti u Srbiji tako da naša deca zaista mogu živeti zdravim životima. Hvala i još jednom čestitke. A ovaj tim, Vlado, bit će nagrađeni tako što će im se omogućiti jedna poseta sedištu Microsofta u Sijetlu oko 18. avgusta. Biće odvedeni na jednu revijalnu košarkašku utakmicu, a čestitkama studentkinjama iz Beograda pridružio se i predsednik parlamenta Nebojša Stefanović. Toliko za sada, Vlado. Hvala Biljana, čestitamo našim mladim, uspešnim devojkama.